Dobro jutro, dobri ljudi. Počinje novo mentalno razgibavanje. Nakon što smo se u petak rastali u onoj depresivnoj atmosferi, usledio je više nego uzbudljiv vikend u kom smo morali da se branimo. I danas stvari već deluju znatno optimističnije, jer ono što je za vikend se izdešavalo Srki ipak daje razlog za optimizam i za veru da će ovde ipak stvari da se menje. Jeste, bar što se nas tiče ovog našeg slučaja i mi smo, ali kao što vidiš ti napadi ne samo na nas, ajde, ovo je, da kažemo, na nas je bilo smešno šta se ljudima dešava, pričat ćemo o tome, o Milanu Nikiću. Pričat ćemo, svi smo na udaru. Ali stvarno smo svi na udaru, sad kad je došlo do nas, naravno, ti si, kakav te Bog te stvorio, takvog temperamentnog, odreagovao si odmah, vadi bazuku. Da, jer nije. Što je u redu, majku mu, znaš, nije, ljudi su bili u fazonu, ok, sprdali ste se u četvrtak, jeste, nismo računali da će da ide kampanja tri dana, baš su ga boostovali. Baš su boostovali, cele nedelje je to nastavilo da voze i u petak kad smo se mi razišli, ja sam u petak onako iskritikovao celu Srbiju što niko ne vidi šta se dešava, onako rasturen sam otišao, kao što sam rekao, u kafanu, na ručak, više nisam teo da se uključujem uopšte u javni život, niti sedao sam s mojim prijateljima. U roamingu si. Tako je, bilo mi super, međutim, Srki, dođem ja kući u neka doba i naravno već su mi ljudi poslali, ja postao zvezda Aloa, Informera i ostale propagandne ekipe. Dobro, čekaj, doćemo do toga. Prvo da kažemo da je podrška bila ogromna. E, ja kažem ti, u petak to nešto mnogo nisam pratio. E, ja jesam. Ti jesi. Ti si, vidi, ti si onim tvojim govorom u petak zapalio masu, očigledno. I meni si vikend pretvorio u odgovaranje, hvala na podršci, kao za Uskrs, znaš, Vajstinu, hvala na podršci, Vajstinu, hvala na podršci. Seti se one Đinđićeve priče kad je predlagao rešenje za Kosovo 2002. godine, konačno rešenje. I niko nije teo uopšte da ga sluša. I onda je rekao, i onda sam ja proizveo krizu. Jer vi ako nešto hoćete da uradite u svetu ili u medijima ili bilo gde u javnosti, vi morate napraviti krizu. E, tako sam ja bio u fazonu, ili ću da napravim neku krizu. Tako zvani krizni PR. Krizni PR, ili će nešto da se desi. Broj treba. Ali iskren da budem u petak kad sam otišao odavde, bio sam u fazonu, ma jah, šta ću? E, ali zato što si ti digao dževu i zato što je to tebe pogodilo, oni su krenuli na tebe jače. Jeste, brže, jače, bolje. Brže, jače, bolje i krenulo je, osvanuo si da kukaš da se ovde živi dobro. To nisam mogao da verujem. Ovo je sad, da, za njih bila jedna nova situacija. Daj taj članak, molim te, u Informeru. Dajte prvo alo, evo, to je prvo što sam dobio. Dajte vidimo kako je to u petak krenulo negde tamo popodne. Voditelj Šolakove televizije, meni je u Srbiji odlično. Svoje probleme sam rešio, živim bolje od 70% naprednjaka. Dalje u tekstu kaže Marko Stepanović, voditelj mentalnog razgibavanja na Šolakovoj Nova S, otkrio je svojim gledalcima i slušalcima kako živi od kako je Srpska napredna stranka na vlast. Kakve veze to ima sa Srpskom naprednom strankom? Stepanović, koji je predsednika Srbije nazvao ludakom, e, ovo ste, drugari, jedino u ovom tekstu slagali. Tako je, to ste pripisali Maretu nešto što ja nisam rekao. Ja sam rekao, kisne kao ludak. Nisam rekao da je ludak, nego da nije. Bravo, Srki, i apsolutno je to ovde jedina laž. Inače, sve ovo drugo što su kolege iz Aloa prenele je tačno. I ja sam rekao da ja živim bolje od 70% naprednjaka, misleći u svakom smislu, a onda sam posle odgovorio na ovo. Evo, kaže, mislim, sve su oni dole ovo preneli, Srki, što smo ti ja pričali. Radim posao koji volim, okružen sam ljudima koje volim. Meni je u Srbiji odlično. I ovo ih je totalno zbunilo. Verovatno su očekivali da ću ja da kažem doviđenja, ode Marko iz Srbije, baš me briga. I sad za ovaj deo scenarija izgleda nisu baš bili spremni. Kako sad ovaj ludak hoće da ostane? Znaš šta je, nije problem samo što njih je veliko zlo zadesilo, a i što je odliv inteligentnih, nego što i ti hoćeš da ostaneš, razumiješ? Jest. Znači, duplo zlo. E sad, ono što mene zanima, ti koji si rekao da živiš dobro, i oni ti to prebacuju, znači oni zapravo ne žele, oni hoće da kažu da nije normalno da se za Vučićeve vladavine živi dobro. Verovatno je to poenta. Čovjek je rekao da živimo nikad bolje. Naravno, ti si skroman, ja sam skroman, ne treba ti mnogo, živim odlično. Aha, evo ga, živi dobro. Pa
Kako možeš da živiš dobro pod ovim režimom? Da, da, nije, nemaju... Da se hapse novinari, da im se preti, da se zatvaraju. E, ja mislim da je upravo to, to mi nije jasno. Ja bih tražio od Informera da se izjasni da li oni podržavaju politiku predsjednika Vučića. Da je sada sve u redu. Da je sada u redu. I da li, zašto njih čudi što jedan Marko Stepanović živi dobro? Jeste. Inače, u privatnoj firmi radi. Inače, ja sam je rekao ovako u odgovoru to Aloa, drugari iz Aloa, odličan je ovaj tekst o meni, samo moram jednu ispravku da napravim. Ja ne živim bolje od 70% naprednjaka. Ja živim bolje od svakog naprednjaka u Srbiji, jer sam ja slobodan čovjek koji brani svoje vrednosti, a vi ste robovi bez kičme koji služe posljednjoj autokrati u Evropi. Gadite mi se. PC, Šolakove se piše velikim slovom, pitajte učiteljicu. Ma dobro, gdje si ti otišao na gramatiku? Yes. Pa čisto da ih i malo i tu podbodem onako. Rekao, vidi ovi da... E, oni pišu, znaš, to ti je ono kad pišu prezime ili ime malim slovom da pokaže da te prezire. Mm. Ne samo tebe, nego i gramatiku. Nego i gramatiku. Kompletnu. Onda sam otišao dalje da vidim šta se dešava i onda vidim, naravno, glupo je da budem samo u Alou, u Informeru sam se onda pojavio, dajte da vidimo i to, kod naše kolege Vučka Robije. Šolakov voditelj koji Vučića naziva ludakom priznao, živim bolje od 70% naprednjaka. I sad naravno opet... Naprednjaci u čudu. I sad ide Srki najbolje ovaj deo. Ja nemam nikakav problem s naprednjacima, mi smo naše probleme rešili. Što je apsolutno tačno, jer kad si s nekim na dva ono polja, jel, i između vas su topovi, nema šta tu mi ti da si, sarađujemo. Ako se ja sećam, u tom momentu bacio jedan polucitat iz Balkanskog špijuna, Danice, mi smo naše probleme rešili. I nasmejao si se tu, bravo, koliko se ja sećam. Tako oni je. To nisu naravno prepoznali, jer od filmova su gledali Sekula se ponovo ženi, verovatno u najboljem slučaju. I ono što se pušta, ono, Žikina dinastija u busu do Turske 30 sati. Što ide za svaku novu godinu, tako srpsku je, novu godinu i to, da, da, da. Ove, zonu Zamfirova nisu razumeli. Nisu sigurni. Kako se zove, ali ovdje u ovom članku stoji, bla, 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 tvoj citat, rekao je Stepanović u razgovoru sa kolegom voditeljem sa tajkunske televizije. Tako pa je. Dobro, majku mu ne kolegijalno. Kolegom sa tajkunske, bar da ste napisali sa ovim drugim kretenom Srđanom Ivanovićem, koji ima stand-up komediju u nedelju, pa, razumeš, neku nešto informaciju o meni. Znaš, dođite na grupnu terapiju da se smije, ništa. E, ali to, recimo to što ja oni... Ja sam malo razočaran. Verujem da jesi, ali ono što... Evo, sad ću da ti dam jedan razlog da ne budeš razočaran. No, ono što je dobro, za razliku od njih, sinoć su nas obojicu potpisali u hit tweetu. Ajde, hvala Brad. Pa Bradička, hvala, je. Hvala Bradički. Bradička je ozbiljan, e, kako se to kaže? Propagandni igrač, da, ozbiljan. To. Ozbiljan, da. Gora od Brnabićke. To sinoć ona prvo kaže u najavi ovog plagijata utiska nedelje. To više ni ne liči na utisak. Kako? I to moram da kažem. Znači, čak ni više ne liči. To ti je kad ono više liči na ćirilicu. Bukvalno. Bradilica. Bradilica. Bradilička. Bradilička, da. Doveče, Bradilička. Ona je tu, naravno, mnogo opasnija od onoga što je posle ova Botička lupetala tamo. Uglavnom kaže ona, navodna hajka televizije Pink na njih. Kaže, šta smo mi uradili? Pa samo smo pustili ono što oni kažu. A početak i kraj, ovi su još na slobodi... Radička, draga, to je kontekst. Kontekst u ko... Znači, ako ti pustiš nas i kažeš ovi divni momci zabavljaju, veseljavaju narod svako jutro, šteta što nisu na našoj televiziji, ali pogledajte ih na Novoj koja ima nacionalnu frekvenciju, to bi bilo, kaže, ali ti vera, nije trebalo, stvarno pretjerati. Koja nema nacionalnu frekvenciju, na Novoj koja nema nacionalnu. Ja kažem, kada bi to bilo, pa bi onda i rekla koja sad čak i ima nacionalnu frekvenciju. Da. To je u nekom paralelnom univerzumu. Mm. A ovo, ako kažeš, pustili smo samo šta ste rekli, kroz ono, evo, oni su i dalje na slobodi. Znaš, to dosta onako nekom sa dvocifrenim IQ-om budi želju da nama rastopa glavu, naravno, ili ne znam. Ali kao i sinoć na početku tog predloga, jel, evo da vidimo što se tu dešavalo, sve kao Vučko odlazi u zatvor i onda se pušta deo iz tog bizarnog spota i kad pričaš ti, dole piše plavim, dakle to je potpis hit tvita. Na plavo za dečake, da. Ali hoću da kažem da je vrlo važno, jer je to potpis hit tvita. Dakle, misliš, nisu potrudili su se, da, da. Što znači da su svesno hteli da skrenu pažnju. Ovaj se zove Srđan Jovanović, onda pričam ja, ispod piše Marko Stepanović. Mm. Da ovi njihovi
koji znaju da čitaju ne pogreše. Hvala ti da, što si me spasao neke teže reči, da oni mogu da zapamte kako se ti ja zovemo kad nas vide na ulici. Znaš šta meni najviše budi nadu? Ja nemam Twitter. Ima puno razloga za nadu. Ajde da te čujem samo šta. Juče vidim da je Simo Spasić poslao neku obskurnu poruku Ivanu Ivanoviću, kolegi, i sad na novo je izašlo, pa onda klikneš na link i odeš na Twitter. I sad vidim tamo komentari, naravno, podrška za Ivana, A Simo Spasić mu je napisao da hoće da mu siluje sve po kući, jel to sam razumeo dobro, nisam video. Jebem li ti sve žensko, znaš, čovjek dve ćerke, sam pita Vučića i Brnabićku, jel to okej, kao se slažemo s tim, jel to zvanična politika, dosta reči nek zakmeči, šta? Da, njihova je priča inače da mi glumimo žrtve, kako eto mi koji napadamo i vređamo smo sad sebe doveli u to da smo mi žrtve, eto oni nas, ništa, niti ma nismo, ništa. Dobre, onaj spotić je bio promotivni, jel treba platimo? I opet isto kao za Buhu. Ne, ko je teo Buhu, ma jo. I ovo sinoć, naravno od subote popodne, pre svega zahvaljujući vaše reakcije, onda nakon ovoga svega oglasila se i naša kuća, dajte da vidimo i ovaj deo saopštenja, United Medije, vlast radikalizovala napade na naše novinare, institucije da hitno reaguju, čak jedna rečenica koju su naše kolege ovdje stavili, molimo evropske institucije da reaguju što pre dok ne bude kasno. Znači, otprilike... A to je bilo juče. Tako je, kaže United Media pozvala nadležne pravosudne institucije i istražne organe da hitno reaguju povodom posljednjih istupa predstavnika vlasti u Srbiji koji otvoreno pozivaju na progon slobodnih medija i prave od naših novinara mete ugrožavajući im bezbednost. To je bilo saopštenje naše kuće, hvala drugari, i ja sam ga također okačio i ja srki tako negde u petak uveče i otišao da spavam, misleći, dobro, ja sam svoje uradio, izbacio sam to da vide ljudi šta se dešava. Međutim, kad sam se u subotu ujutru probudio, već rano ujutru, reakcije su bile takve da sam ja onako kao otvorio oči i rekao, ohoho, Marko, umivaj se, ustaj i kreći u medijski rat, radi krizni PR 48 sati i onda smo stvarno krenuli svi i te reakcije su bile onako nešto nevjerovatno. Jeste, stiglo stvarno sa svih strana i hvala ljudima. Ja nisam stigao svima ni da odgovorim na Instagramu, Facebook nisam ni otvarao. Ja sam se trudio zaista da bar svakome od vas srculence stavim na svaki komentar, na svaku poruku koju ste poslali. To su bile desetine hiljada. Od čega, iskreno, budem 2-3 pretnje i još jedno 10-12 nekih... Bilo i pretnje? Bilo jedno 2-3, bez veze, ništa. I jedno 10-12, recimo, tih nekih bezveznih komentara. Ovo ostalo je bilo onako da prosto pomisliš, hvala ti Bože što ja ipak ovo radim i što ja ću moći i ja ove ljude da podržim i oni mene, i dobro je da nismo sami. Vidi, naravno, evo, sinoć u Akibi na grupnoj terapiji kažu ljudi, najozbiljnije čovjek kaže, hteli smo da donesemo transparent, Mare, uz tebe smo, a kao glupo je šta kao ovde je publika koja... Zaboravili su, druže, kakvu razgibavanje ima publiku. Zaboravili su. Ja sam naravno u petak rekao... Izvini, to sam počeo. Znači, šta meni budi nadu, tu si me, izvini, prekinuo. Otvorim Twitter i pogledam i sad negde Ana Brnabić, odem na njen Twitter profil. I sad neke objave... Bio sam i ja više puta. Na stranu objave, kad otvoriš komentare, tu nema jedan koji je... Pozitivan. Ne pozitivan, nego pristojan. U smislu šta njoj pišu. Znači, Da. Znaš, nema svaka čast. Vidi, ti kad si premijer, moraš da imaš, brate, neku podršku, majko. I ovi botovi njihovi, znači, nema ni... Bravo, tako je. Nema toga. Da. Znači, sve je bljuvotine, znači, po njoj. Naravno da su i oni onda organizovali botovsku ekipu koja je onda reagovala na ove tekstove moje, mislim, ove njihove tekstove koje sam ja okačio. I onda su krenuli tu malo sa tom nekom... Međutim... Ali to je toliko malo, zapravo, da je to... To možda nije... Možda imaju tri neka bota paušalca, ali to možda i neki Mile Kontraš, znaš, da uvek imaš u društvu neko koji je... Jeste, video sam ovi neki botovi koji se skupljali na tim nekim mojim objavama, ovi naši su ih rasturili, brzinski su ih rasterali odatle, komačke, jeli, i nije više bilo ovaj... Tako da, posle vidim nešto, se nisu mnogo ni... Sad si rekao pravu reč, ovi naši su ih rastrali. Da. Ta podela u društvu je strašna. Tako stoje stvari. Na naše i njihove. Jeste. Ne valja. Pa valja. Mislim... Jer vidi, ne možemo da budemo, kako bi rekao, nema saradnje s okupatorom. Slažem se.
Pa to u redu je, ali znaš, mora prođe neka edukacija. Jer vidi da nema te publike i ne, da govorim ja ovdje samo o Srki i meni, mi smo čak mnogo zaštićeniji, to smo stalno pominjali i ja hoću to tako je. Uvek da podvučem, mnogo, mnogo manje smo mi u problemu nego naše kolege koji idu da rade reportaže. I upravo to, Milan Nikić, pričat ćemo o tome, ja bih htio da se zahvalim posebno da pomenem svim ovim organizacijama od Savo, Ekostraža, ko je sve bio tu. Ja sam gledao juče svima da se zahvalim kome sam mogao i evo sad ću opet da to pomenem. Zapravo, čim vikneš ono, znaš kako, ovdje je ono, deco, i evo ih svi dolaze. Ja sam možda u petak malo sebično tražio tu vašu podršku, jer vi ovaj program plaćate i naša je obaveza da vam što kvalitetniji program damo i tu zaista vaša odgovornost prestaje. Ali nekako sam hteo da se probudi to razmišljanje da ovu neku stvar branimo svi zajedno i da od vas eto tražimo još jedan dodatni napor, onda ljudi kažu o, na mrežama samo ovo ono. Međutim, čini mi se da je baš to ovaj vikend bilo važno, da se u tom javnom medijskom prostoru i naročito na mrežama pokaže da to nema ono veze što, sa životom. Ono što građani treba da znaju, da mogu da razumeju, a to je da oni probaju, pikaju. Uh-huh. Znaš, pa sad, aha, nije bilo reakcije na ovo. Ok, teraj dalje. Znaš, a kad ima reakcija, nismo mi. Kao sa buhom. Isto. I tu ćemo da vidimo, sećaš se da je bilo kopamo litijum, svi krenuli su kopatuljci, hajho. I narod je izašao na ulice, ma kakve, odustajemo, ne, to smo mi nešto mislili da vidimo s tim litijumom, onda kao povukao se narod. Žao mi je što nismo ovaj litijum. Znači sad, vrtić u pećincima. Bravo, i vidim da ovi naši saradnici i drugari iz ekoloških organizacija provaljuju tu foru. Pa vidi, to sad je već postalo, znaš, zajebi me jednom, ok, ali već drugi put, ja sam kriv. Nema svima opuštanja. E, onda su se javili nama, sve te, uglavnom svi drugari koje sam ja u petak prozvao, javili su se i svi drugi, što je onako bilo divno. Najpre su, eto da kažemo, iz ekološke organizacije, dakle, Kreni, promeni, Ekostraža se javila. Jeste, Boki Simišić je zvao odmah, jeste, brate, šta, evo, izvini, nisam trenutno u Srbiji. Naravno da su se javili moji Jadrani, rekli, au, al nas opra, pa nismo znali. Ne, pa mi ne znamo gdje ćemo od svoje muke, zna. I znam ja također da svako od vas, posle dva dana su mi ljudi rekli, pa ja nemam pojma, Mare, tek sam se uključio, tek vidim dva dana na gledam televiziju. Ja znam da je svako od vas opterećen svojim obavezama i tako i treba bude. Ne treba vi borite našu bitku, nego je prosto bila ekstremna situacija i zato je bila vaša podrška važna. Moramo, jedni druge moramo da čuvamo i štitimo. Toliko nas je malo da sad već možemo po imence da se... Tako je. Štitimo, javile su se naravno onda i političke organizacije jesu, i dale saopštenja. Bilo je naravno ljudi iz NGO-a, naš drug Guta, Novi optimizam, dali su saopštenje. Onda se pojavilo saopštenje koalicije Moramo, stranka Zajedno zapravo je osudila targetiranje novinara. Tako. Dakle, Ćuta Zelenović, Biljana i ostala ekipa. Zatim se javio Dragan Đilas i kome sam se također posebno zahvalio i napisao sam mu hvala ti Dragane, mi često i tebe znamo da potkačimo i to grubo, i to je tačno, ali pokazuješ da ti je stalo do osnovnih demokratskih vrednosti i ja to zaista cenim i poštujem kako god o politici razmišljali, ali ovo su neke stvari koje nemaju veze s politikom, ovo moramo stavimo kao osnovu u društvo da možemo da funkcioniš. Vidi, mi zezamo sve redom, to nije uopšte sporno. Jel? I sad se to vidi da i one koje zezamo, koje je normalan, pa kaže, ej, čekaj. Evo, izvini, kad si kod toga, sinoć, ja ti znaš, u grupnoj terapiji imam deo da nešto pominjem lekare i tako dalje. Sinoć je bilo mnogo lekara. Bio mi je Aleksandar Kukolj, prvak u judovu na svjetskom nivou. Sestra njegova lekarka tu, pa kaže, ovo su ti isto lekari. I sad ja pitam njih kao, dobro, zezam lekare. Pa kao, super, brate, to nam je pogotovo smešno, razumeš, niko se ne buni. Naravno, ko ima smisao za humor, ja tako i delim ljude. Znači, ako znaš da primiš šalu i na svoj račun i na... Onda, naravno, onda imaš nekako... To mi je okej. Okay. Tako da i ti političari... Jeste, mislim, shvatili su ljudi valjda koja je situacija... Ali da, ovo nije sad zezanje bilo... Nije, ovdje zaista negde, ja sam zato i u petak rekao i vi ljudi koji dolazite na ovu televiziju, ovo je jedino gdje možete da kažete nešto što imate, pa moramo tu vrednost da odbranimo, da svi imate da priliku da kažete svoju politiku. Da se naviknemo, znaš, da taj deo ne znači ako smo prijatelji da ću sada da kažem bravo Mare, svaki postupak je dobar, nego ću prvi da te kritikujem, kažem druže, bre, stani. Ali neke osnovne vrednosti
vlasti moraju da se brane. Kao što mi ovde stalno branimo pravo, recimo, ovih desno orijentisanih stranaka u parlamentu, kad ih Orlić zajebava, prekida, mi ovde kažemo nemoj bre, pusti ljude da govore. Bez obzira što dodirnu tačku. Ali to je važno. Lako je da zaštitiš onog koji isto s tobom misli. Treba zaštitiš i onog koji je u manjini i onog koji drugačije misli. To je neka demokratija. To je učenje dijalogu. Učenje, aha, dobro, imamo različita mišljenja, ali ne nismo baš... Da li ćemo da postavimo sutra to nešto što je ključno, eto, pokazalo se u Rumuniji, pokazuje sad u Crnoj Gori, na primjer, tog tužioca za visoki kriminal i korupciju. Pa svi ga onda podržavamo. On nema veze s politikom. Vidi, kad nema... On je nama, za sve nas značajan. Lepo bi bilo da očistiš društvo od korupcije i kriminala, a onda se mi po programima delimo. Jeste. Zašto ste vi? Dobro, vi ste za nacionalizam, za, ne znam... Tradicionalne vrednosti, konzervatizam, okej. Vi ste ta stroja, vi ste to, u redu. I sad se ti nađi, pričaj, šta je vaš program, šta ćete vi kad dođete na vlast? Ali to sa nezavisnim pravosuđem nema veze. Sa slobodom u medijima nema veze. Dakle, sa pravima svih ljudi koji ovde žive nema veze. Stigne ti kazna da platiš, moraš da platiš, nećeš da platiš. Potpuno je nevažno koju politiku vodiš, kako se zoveš i iz koje si nacionalne manjine ili većinskog naroda, nevažno je. Nema zvanja, e, ja znam ovog, čekaj da zovem, kako prezvanje, znači odmah... Javio se naravno tu posle i naš drugar Srđan Milivojević, stalni borac za demokratiju. Ja sam napisao odlučni i duhoviti borac za demokratiju. Ja ga još znam iz faze otpora. Jeste. I on je uvek imao te govore koje je počinjao sa kafe, meni moja majka, i uvek imao te neke dobre duhovite metafore. Meni je tad već bio simpatičan u smislu da je, znaš, kao neko koga su zanimale reči i kako duhovito složiti neki politički govor. Tako je. Već sam išao ka stand-upu u glavi. I onda mi uvek bilo kao, dobro, dobro, on zna da zapali masu, super mi je ovo što radi u Skupštini. A pogotovo što ih tako nervira u Skupštini, to valjda nam svima daje onako dodati jelan. Javio se onda moj prijatelj Zdravko Ponoš, koji se našao u tom spotu zajedno s nama. Imao jedan duhov, naravno, hvala Zdravko, nisam ni očekivao drugačije, hvala drugarima iz Pokreta Srce. I onda je Zdravko rekao, kad video je da smo u istom spotu, on kaže, e, pa dobro ovo društvo iz spota, pa makar i u zatvoru da sam s njima. Nemojte Zdravko, tako da se šalite grubo. Onda se javila Demokratska stranka i njima sam se zahvalio. To sad samo govorim neke ljude, dakle, iz organizacija. Kažem, onda se desilo to da nas je podržao NUNS i potpuno Draganu J. Vučićeviću propastio ovu nedelju. Stani, znači, znaš šta je strašno? Ajde. Ja nisam novinar. Znači, Mare jest, Mare i radio novinarski posao, zna da napiše vest, ja nemam pojma. Ali se nešto ne hvalim time, jel? Nema potrebe. Ne, dobro, ali ti si bliže tom novinarstvu kudi kamo nego ja. Mislim, bliže sam nego glumačkom poslu, da se ne lažemo. Pa dobro, ali radio si kao novinar. Ja baš nisam novinar, nikad nisam radio kao novinar. Ne bi znao verovatno ni vest da napišem dok mi neko ne objasni, jel? I mene podrži udruženje novinara. A ovaj non stop, a što nons, a što nons, pa ne njih, oni nisu novinari, oni su glumci. Ne, ja sam saglasan s Draganom J. Vučićevićem, odnosno ja baš nisam novinar. Hvala Nunsu i Unsu na podršci. Hvala ovim našim kolegama, moram da priznam da je i naša kuća bila izuzetno vredna, i N1 i Nova izuzetno su bili vredni. Kesić je imao nevjerovatno opet emisiju. Nisam stigao da pogledam, da. Gde si ima, između ostalog, rekao ko da zove i kaže, znači nije samo oči Ivanoviću da ide redom po ženskoj liniji, nego je nešto rekao, ovi N1 Nova za lekove da Bog da davali. A Kesić je bio u fazonu, joj, Simo, bre, pa tragedija, Simo, tragedija. Ali vidi, nekako, s jedne strane, ne znam da li bi ono prošao baš lekarsko, kako bi. Teško. I onda mi je malo teško da, ako me razumeš, malo mi je ko, sećaš se Stoleta Piksija u Knez Mihajlovu. Kako da ne? Sad s Piksijem da uđeš u neku raspravu. Ne, nema šta da raspraviš. Ili onaj Žikao Bretković. Jeste, samo što su oni bili, ljudi nisu bili... Zabavljači, da. Da, nisu imali ovakvu zlu krv, ono, znaš. Zamisli Žikao Bretković da je... Oni su bili omiljeni likovi u ovom gradu, znaš, i tako ovaj... Njih bi Nuns podržao. Njih bi Nuns podržao. Ali zamisli da Žikao Bretković vodi Informer. Znaš, tako mi malo to deluje, kao da je u nekoj varijanti došao je do vlasti Žika. I sad on prinča tako i sad ti mora ga slušati. Tako je, inače Srki, moram i to da kažem, javilo se puno naših kolega glumaca
komičari, glumci, stvarno su se izvali. Neću posebno ovde da vas podsjećam. Naroda obično koji kaže, evo ja hoću imenom i prezimenom da gde treba da, ne treba stani, ono, čekajte polako, štedi džebanu za izbore. Jest. Znači, olovku u ruke, na izbore i glasaj. E sad, Crki, ovakve situacije su dobre, koliko god izgledale u... Dok te ne odvedu kobre. U prvom trenutku gadno, ali naravno ako hoćete, uvek možete u životu iz svake situacije da izvučete neke dobre stvari. Tako da su se neke jako dobre stvari desile. Prvo, kad ovako krenu ovi da te šamaraju, batine rođaci znaju budu korisna stvar, da, da, malo proveriš da li si čovek ili... Pa da. Drugo, i pokazalo se to jedinstvo, sobranje, što bi rekli. Sobranje. Evo. Koje je meni onda dalo jednu novu nadu. I ja ste bi inače pričao i gledalcima sam ovde već rekao da ću ja ostati da živim u Srbiji, da kad nisam do sad otišao, sad više neću ni da idem. Ali ovaj vikend mi je, druže moj, do te mere učvrstio tu odluku. I eto, to je recimo najbolja stvar koja se bar meni iz ovoga desila. Sam ja odlučio i rekao sam, pa ostajem. Pa znam, ali nije ni bila opcija da ideš, sad mislim da si planirao. Tako ali da... mislim da ću sad da pojačam radnju. Ne zoveš se lancem još dodatno. Bukvalno, da. Zaradi ja. Da, da. I urlam. Ja sam to davno razrešio, kad nisam već otišao, ostajem tu. Pa vidi, sad pretnje i ostalo, u jednom momentu život mora se završiti. Tako je. Znači sad da, ja da gledam ispod kola, da se savijam, da gledam... Ne. Stvarno ne želim. Niti hoću. E, onda taman dolazimo sada, znači u redu, naša priča ima happy end, barem u ovoj fazi. Jer tako, dobili smo podršku, kenjamo svaki dan po 2 sata, lajali smo. Ovu bitku smo dobili, spot smo zaustavili. Nije dobro da nas čačkaju, posle treba da pustimo onaj klip Nebojša Krstić s onim rančićem ko da je krenuo u školu. Hoćemo, sad ćemo pauze. To moramo, krenuo da predaje na Akademiji mladih lidera, nema pojma. I sad mi imamo mogućnost da se odbranimo, je li tako? Tako je. Pogotovo humorom i sve da izvrgnemo rugu. Tako ćemo se i braniti. Šta se dešava kad neko kao novinar Milan Nikić iz Kragujevca, koji je čovjek bio i relociran, izmešten i morao je da se vrati. Znači, potpuno razumem agoniju kroz koju on prolazi. Neverovatna stvar. Znači, naša priča je tra-la-la, što bi rekao Kristijan Golubović, lako karača. Ali ništa, branit ćemo i ovog čoveka i sve ostale ljude koji budu napadnuti na ovaj način. Dajte i ovo da vidimo. Ako niste ispratili, jezivo je, još uvek sam ugrožen bezbednosno i egzistencijalno. Novinar N1 Milan Nikić iz Kragujevca posle jednomesečnog izbeglištva. Dakle, čovjek je morao da pobegne. Vratio sam se iz izbeglištva u Kragujevac posle mjesec dana i počet ću ponovo da radim za N1 u ponedeljak. Ugrožen sam i dalje bezbednosno, ali i egzistencijalno. Kaže za danas novinar Milan Nikić, koji je iz bezbednosnih razloga morao da napusti Kragujevac prošlog meseca. Opet su čoveku pretili, opet su ga, posle avanture životnog preživljavanja u 4 grada i 2 okruga, pa on čovjek kao gerilac ide po Srbiji, shvatio je da je cilj onih koji su ga ometali, nadgledali i zastrašivali upravo da ne radi i izveštava o nepočinstvima vlasti na području 13 opština Šumadije i Pomoravlja. Eto, kaže čovjek, nastavit ću da radim, da se borim. Pratili ga, znači, ustanovio je da nije obična policija, nego BIA da ga prati, kaže, nisu Gašićevi, nego... Jeste. Čekaj, bre, druže, to je novinar, on nije nekakav izdajnik, znaš. I sad i meni, znaš, ljudi kad prilaze, kao, šta, a? Vidite vi šta se ovima ostalima dešava. Tu sam, živim ovde... Kao što mene zove, odnosno šalje mi poruku Marko Vidojković u subotu u toku, dva put mi se javio u petak noć ili subota noć, ne mogu više ni da se setim, i kaže, držite se. Javiti se u noći, jer on, ko zna da je, u Panami, razumeš? Tako je, ja sad ne znam šta je, ko je njemu, jest. I ja kaže on, šta vam kažem, braćo, držite se, ja razmišljam. Kaže njemu, drži se ti tamo, mi ćemo ovde nekako se izborimo. A onda se on uključio i u program N1 televizije i pitao ga je naš drugar Miloš Milovanović, Marko, da li ste vi uopšte na slobodi, kao pozivaju da ne budete na slobodi? Jeste vi sad uopšte na slobodi kad se relociram? Ma ja sam na slobodi, vi niste! Pa lepo mu je rekao, da, nije. Tako je. Kad si u sobstvenoj zemlji, kad ti treba obezbeđenje zato što radiš kao novinar, pa nema šanse. Što ti kažeš, niti hoću da se osvrćem. Kažu i moji drugari, zbog tih 2-3 pretnje, hoćemo da tužim. Da tužim? Bože, sačuvaj. Pa nije mare tuži, baba, to prvo. Drugo, kome je da tužim? Treće, da tužim, ja ću da pamtim. Kaže, da prijaviš policiji? Svašta.
Nemaju ljudi pametniji posao. I evo Ivan Ivanović, ovo, ja, ovo kad pročitaš, dovoljno je, nema sad. Evo, pauze, Fića, kaže Fića. Dobri, Fića. Bravo, bravo. Da, da. Kako me digla kafica fino. Tako je, i mene. Ovaj, i onda, ja rekao, nema šanse. Niti ću to da radim, niti hoću da živim u nekakvom strahu. Izvini, je suhapšen i ovi što su pretili Vidojković, on čovjek relociran. Ja ne znam šta se tu dešava. Znaš, umjesto da vataš njih, da ovaj može se vratiti. Jasno je da neće. I da je da njima odgovara da se ovo dešava. I ja sam onda odlučio, evo pred pauzu, to ću isto da pročitam, onda sam odlučio da im kažem da bi mogli da razumeju zašto sam odlučio ovdje da ostanem i napisao sam, ej drugari na zadnjaci, vi strastveni čmaroljubci posljednje autokratije u Evropi. Ko otvoreno pismo Željka Mitrovića. Isto. Video sam da sam vas potpuno zbunio izjavom da ostajem u Srbiji, da je meni ovdje odlično. Pa da vam pojasnim nekoliko činjenica da biste mogli da razumete. Ostajem u Srbiji za uvek jer je ovo fantastična zemlja divnih ljudi i katastrofalna država, ali kad vas ispratimo i to ćemo promijeniti. Bravo što si to razdvojio, divna zemlja i katastrofalna država, da. I samo fali da je sad malo sredimo, da. I bit će sve super. Tako je. Kaže, ostajem u Srbiji za uvek jer je ovo naša zemlja, naše društvo, naša država, a ne vaša prćija koju vam je tata ostavio da se bahatite. Moramo da stvarno više im uzmemo našu državu nazad. Znaš kako ja to sad vidim iz ovog tvog opisa? Kao da imaš neki dobar stan. I sad rentao si nekoj bagri, koja sad u nekom momentu prestaje da plaća, razumeš, ne možda ih iseliš, podneli su nešto, imaju vezu negde u opštini da se nešto uknjiže i ti sad ratuješ. I sad, treba će ti neko vreme dok ti njih izbaciš, kad ih izbaciš ti vidiš da je tu sve uništeno, da tu treba da se uradi, ali, Bože moj, otvorit ćeš se, sredit ćeš gajbu, ona i dalje na dobroj lokaciji. Znači, jeste. Osnova je dobra. Renovirat ćemo. Renovirat ćemo, sredit ćemo. Tako je. Važno je samo prvo da ostanemo svi ovdje, jer ako svi odemo, ko će da renovira kuću, prvo Srđu? To nema. I ovako je frka i za majstore, za, za... E, nema više. Napisao sam im i to. Ta fora, ako ti se ne sviđa, idi, to više ne prolazi. Ostajemo taman svi. Su, oni su taman teli da ti kažu, očekivali su da, će, da kažeš, ne sviđa. I oni su već spremili naslove, ako ti se ne sviđa, idi, izdajniče sa Šolakove Bukvalno. Televizije i kolega, nećemo ime da mu spomenjem. Tako je. I ti ukažeš, krk, ne, ja ostajem. Super mi je. Jebote, sklanjaj naslovnu stranu. I sad ovog šta priča. Kako bre ostaješ? Kako ostaješ? Pa viš kako se loše živi. Idi! Neću. Ne, ja hoću da se oni izjasne da li se ovdje loše živi. Ili se dobro živi. Ili se dobro živi. Ovaj crta po tabli jedno, ovi u Informeru i Alo upišu drugo. Ja moramo da znamo. Ja ne znam. Naravno. Ajmo na reklamu. I rekao sam da neće nas više oni raseljavati odavde, bre. I odoše svi. Neću više da gledam pametne ljude kako pognuti glava odavde odlaze. I oni najbolji negde idu, a mi ovdje kao, e pa nećete, znam, drugari. To, najviše je bilo to podrška iz, pa sad, prazno mjesto za državu, gde su van Srbije. Jer to što su dobili vlast, to ne znači da uređuju svima živote ovdje. Ja sam, Mare, čuo da se u nekim državama vlasti gubi. Ne znam. I to da se i pada s vlasti. Sad kažu, ima, evo ovoj... Čak se i neki izbori raspišu, ljudi zaokruži, onda drugi dođu na vlast. Pamtim ja nekad u mladosti da smo imali to nešto s olovkom, pa... Ali vidim i ovaj Milo ode. Ode, da. I znaš. To evo za sad, to sve, Bogu hvala, prolazi bez ikakvih problema. Funkcioniše, majku, vidiš kako može. Nije mrak pojeo Crnu Goru preko noći. Ništa se no, nije da vidimo desilo. Sada kad dođe tako mladi presjednik, školovan, jeste. Gdje je svijeta vidio, o, brate mili. Mora biti dobar. E, sad ćemo posle pauze, Srki, da vidimo zašto je još ovaj vikend bio dobar. To je, ovakve situacije su jako dobre da čovjek vidi na koga možda se pouzda, jeste. Ko su mu prijatelji. Ako radi za okupatora. Vidi što kaže kum, gledaj da si uvijek u sklopu familije, familija te uvijek podrži, tako da... S ovom tvojom sjajom, tu ćemo tri tačke porodica, staviti, da. Idemo na pauzu i onda se vraćamo da vidimo ko je ovdje naš, a ko sarađuje sa ovima. Dobro, pauzu smo napravili, bitku smo jednu dobili, ali naravno borba i dalje traje. Ja sam ti, Srki, u petak rekao, pošto sam ja naravno uzeo da odgledam našu epizodu od petka, da vidim koliko sam živčanio. I onda sam ti u jednom trenutku rekao, druže, izgubili smo 5-0 je za prostake, utakmica još traje, ja ću da igram, ali završeno je. Moram da ti priznam da sad posle ovog vikenda
ne mislim baš da je 5-0, nego da je jedno 5-2, ako gledamo optimistično možda i 5-3 i imamo još da igramo do nekih produžetaka i vidi, penala. Čamac pušta na više mjesta. Jeste. Znači jednu rupu zapušimo, izađu, evo, pominjali smo Milana Nikića, pominjali smo drugo premijerka, gazi onako... Misliš na Botičko? Ona više nije Brnabić, sad je Botičko. Da, a bukvalno evo vidio sam ono sinoć malo kod... Brodić. Kod Brodić, Brodićko i Botićko. Brodićko i Botićka, da. Ono bilo... Ali evo, sad ćemo da pređemo na to, jer to ne možemo. Tri teksta sam pripremio o tome kako premijerka ove države vodi rat protiv medija i kaže da joj je to posao. Ne zna ona ni šta joj je posao, šta će. Nije nikad bila premijer, pa da sad zna šta tu treba da se radi. Ali rekoh, ove situacije su dobre, jer onda čovjek malo vidi komu je tu blizak. I onda sam ja, baš zbog svih ovih ljudi koji su se javili i reagovali, odlučio da se obratim i onima mojima, bio mi je brat, dok koji se nisu javili. I love you, Fredo. Tako je. I onda sam zbog tih ljudi prosto osjetio potrebu da se obratim sad već mojim bivšim prijateljima i članovima familije, kada sam i rekao sam im da je baš lepo što su ove dane koji su za mene bili teški, proveli u gromoglasnoj čutnji i da hvala što su mi tako pokazali na koga mogu da se oslonim. Familija. Familiji. E sad ću da ti kažem iskreno koji su to ljudi i sad ću ja ti kažem šta rade. Oni imaju nekakve veze sa naprednjacima. Dakle, ovaj radi ovdje u školi, ovaj je zaposlen, ne znam, naravno u javnoj upravi, gdje bi drugo. Ovaj je prešao iz jedne vlasti u drugu, ali je deo vlasti i sad, i tako dalje, i tako dalje. Onda ja njih kad vidim ovako privatno, onda oni meni kažu, mi tebe volimo i Crke tebe podržavamo, ali ja moram naš da ćutim ovdje, ovo, ovdje. Pošto ovi svi ljudi, kao i mi, smo na vetrometini ovdje i ispred nišana smo da nas ovi gađaju kako stignu, a vi ste tako fino sakriveni iza toga i vjerovo ti ili ne. Ti ljudi su ucenjeni tako da ne smeju na objavu da stave like, a kamoli na kakav komentar, ne smeju na Viber poruku da pošalju jer im se telefoni slušaju, gledaju. Naprimjer, njihovi u firmi, ono, ako oni nešto, ne, aha, što si lajkovo neku objavu? Što bi rekao onaj predsjednik opštine, probili smo ti Messenger. Tako je. E sad, sve prate, da, e sad da. Ja ne mogu to da gledam čutke dok se našim kolegama i evo sad i nama sve ovo dešava, dok moje drugare, prijatelji i kolege šutiraju kako stignu, a ovi moji tamo, oni su fino ušuškani, znaš, ne bave se politikom, lažu, svi navijaju za naprednjake. E, u redu, ako je to tako, onda nema, može saradnja s okupatorom, ali onda nema saradnje s Maretom. Pa dobro, vidi, znaš šta, oni su bliže tome da moraju da te se odreknu preko novina nego da te podrže, znaš. Tako da ne očekuj sad mnogo, ko zna u kakvim uslovima i oni žive. Znaš da je teže po manjim sredinama ljudima. Nema opravdanja, ali opet mogu da zamislim situaciju u kog nekog dovedu takav, znaš, sistem je takav da ti je sloboda ukinuta. To ti je kao za vreme Milošević, ok, ne moraš da plaćaš račune, ali nemo se buniš. Ako se buniš, stići će ti s kamatom. Jer, druže moj, da ti kažem nešto. Ovaj naš kolega iz Kragujevca, Milan Nikić, on je moj rođak. I svi ovi ljudi, i ovi naši kolege ovdje, i ovi ljudi koji su se za vikend javili da učestvuju, da pomognu, oni su moji novi rođaci, pa dobro, prijatelji, šira familija i ljudi koje ću i ja da branim u buduće i da znate kad god neko bude ponovo, a evo vidimo da je sad Marinika Tepić sljedeća, kad god neko bude od vas na udaru, branit ćemo vas sve dane dok ti udari budu trajali i stalno skretati pažnju na to. Jer da oni meni u miru čestitaju slavu i detetov rođendan, ne treba mi to. Ne treba mi. Trebaju mi kad zagusti da znam na koga mogu da se oslonim. I isto tako kad vama zagusti, ja sam tu. Ako nemamo taj odnos, to što se mi isto prezivamo ili smo se družili u detinjstvu, to nema za mene nikakvu težinu. Po meni je to najveća tragedija ovog naroda, ta podela koja nas je dovela da ti s familijom zbog politike. Odnosno, ovo je više od politike, ali zapravo zbog politike... A vidi koji je to sad odnos. Kako smo se podelili? Oni tamo koji su se uhlebili i gledaju svoje male živote, truju im vazduh deci, truju im vodu, ali oni kažu, a neka, ali ja ovdje imam poslić. Pa čovječe, šta ćeš sutra?
nemaju pojma. Dok smo mi svi ostali, koji se nismo s njima tamo uhlebili, ovde je kao tš, tš. I sad mi treba da budemo braća. Ne može. Malo je teško prihvatiti to, ali dobro. Jer ovaj neki svet je digao glavu i ljudi hoće da žive normalno, hoće da žive pristojno i neće da budu sluge. Ja sa slugama druže, sa dobrovoljnim robovima, nemam ništa zajedničko. Takav sam čovek, ne vredi. Dobro, Mare, vidi, i naš posao nam omogućava da tako razmišljamo i da ti kažem, da budemo slobodni. Šta će mi neko bre u životu ako sad u ovoj situaciji. To su oni što smo se zezali u petak kad me budu tukli, oni prođu. Kao, jao, vidi ga naš rođak Mare. Ili drugar. Vidimo se na rođendanu. E. Pomozite! Čuti, bio ga ovi naš. Ali Mare, upamti, tebe su rušili da bi Šolaka srušili. Bravo, znaš. Bravo, Srki. Tako da premijerka ne ratuje sa dvojicom komičara, voditelja, glumaca. Ne, premijerka ratuje sa svim ljudima u medijima i evo sad ćemo da krenemo redom, doćemo na kraju i do novog spota, dakle onaj spot o nama je završen, sad kreću novi spotovi, ovaj put čini mi se da će biti Marinika Tepić, odnosno već je to nešto izašlo, evo ovako kaže Srki, sinoć ja sam i gledao naravno malo hit tweet pa sam ispratio šta priča i ona kaže, borite se za Vučićevića za novinarsku profesiju. Udruženja neće stati uz vas. Čekaj, ali to je kao... Kaže, nikoga nije podržao. Ni sindikat neki. Pa naravno. Pa vidi, kako njega da podrži udruženje novinara? To je kao kad bi mene podržalo udruženje vatrogasaca. Jest. Ili šahista. Filatelisti za Mare. Da. Bravo. Okej, okay, hvala na podršci. Možda s filatelistima čak ja imam i... Ja sam skupljio markice, to, znaš, davno. Ne, ali mi smo s tebe, ti si naš. Nikako da, ali nikako onda odvoji. On prvo kaže, ovi neće da me podrža, ja sam novinar. A onda kaže, hapse me zbog politike. Pa druže, jesi političar ili novinar, ne može i riba i devojka. Ni jedno ni drugo. Šta si? Mutant. Nego, pa onda i nema podrške od nekih pristojnih ljudi, normalno da nema. Kaže Brnabićka, ugrožavali su desetine i desetine hiljada života ljudi. Ko bre? Kaže, mi koji to objavljujemo. Kaže, za takvog čoveka oni su ustali i tražili da se oslobodi, iako je pozvao na nasilno rušenje ustavnog poretka. Ovo priča za Dejana Zlatanovića, kako su neki novinari iza njega tražili da bude oslobođen. A eto, za Vučka baš niko. Sinoć je bilo, evo je ovaj Zlatanović, a ovog našeg. Niko te ne voli. Baš ga niko te ne tuga je. Na jednom nivou mi je i žao. Pa samo želi ljubav, kao onaj film Čudesna šuma, pa imaš ono kaktus cara koji maltretira celu šumu, jer ga niko ne voli, nikad nije procvetao. Jeste. I ovaj... Moram da kažem da sam gledao u subotu ujutru, gde je koleginica Jovana Jeremić rekla, pa ko njih napada, pa niko ih ne napada. I to pa... je sad, evo ti ovaj članak. Ja nijemo, nismo. Kaže ona, evo ja s te televizije nikoga ne prozivam, niko. Mi tebe ne prozivamo, koleginice, draga. Neko hvali, hvalimo nju, nemoj. Tako da su u jednom trenutku počeli da spuštaju loptu, valjda su shvatili da ovo nije prošlo. Evo, naslov u Informeru, to sam ti poslao u pripremu, tu ima jedan divan video, kratak uredak gde pričaju, kaže, prevara tajkunskih medija, glume žrtve, obmanjuju čitaoce, napadaju Vučićevića koji se bori za sve novinare. Aha. Ponavljam, zašto se ti boriš za sve? Je li to poslednje što si mi poslao? Ne do Bog da je poslednje, Mare, ja se nadam da ti šaljem do kraja juna, ali dobro, sad ti ako nećeš, u redu. Nema, druže, ovo kad smo preživeli ima da živimo 100 godina. Pa evo, prevara tajkunskih medija, to ćeš naći u pripremi. To je, sad ću ti reći, evo, posla to je... u subotu u 10:36. Da, još jednom, pošto je puna nam priprema, naravno. Dobro. A, evo našao. Si. Dobro. I kaže, novinari tajkunskih medija pali su najniže. A, ne znaš ti koliko ja mogu da padim. Čak i u trenutku kad je trebalo svi predstavnici medija da se ujedine, da stanu iza borbe glavnog i odgovornog urednika Dragana Jevučićevića koji brani sve novinare, ponavljam, zašto ti, druže, braniš novinare, nikad mi neće biti jasno. Pa i one opozicione, moš misliti, oni biraju da napadnu glume žrtve i lažu čitaoce. To smo mi, Marija. Jeste, to smo mi. Najnoviji potez novinara opozicionih medija šokirao je svet. Sa natpisom na naslovnim stranama, čekaj, gde mi pobeže čoveče? Ja sam pripremio i ovaj video kratki koji ide ispod tog fantastičnog teksta. To treba videti. Po njihovoj priči, Vučićević izgleda kriv što je otišao u zatvor zbog istine. Nije otišao zbog istine. Istina je da je nije platio čovjek kaznu.
Znači, treba ponavljati to do beskonačnosti, dakle, da bi građani mogli da razumeju. Dakle, pa se onda predomislio i platio kaznu. Nije osuđen ni za kakav verbalni delikt. Da. Uvredio je čoveka. Sud one odluku. To što se njemu ne sviđa odluka suda, vidi ti, možeš pokreneš, evo i pokrenuo je ovaj akciju za ukidanje uvrede iz krivičnog zakonika, je li tako? I predsednik ga je podržao. Ja inače mislim da jedna od stvari u ovoj kampanji je bila to da oni ukinu tu uvredu, jer oni plaćaju to na mesečnom nivou ljudima razne kazne jer su uvredili koga su stigli. I mislim da ideja da Informer više ne daje toliko lovu. Mnogo im je. I da, dakle, i da će to sad biti, ajmo, dekriminalizovana je kleveta, ajmo sad i uvredu. Ne može, treba da se kriminalizuje i kleveta i uvreda, majkom. Ti možda klevećeš i vređaš. Kako tako? Možda klevećeš, a kao vređaš? Pa zar nije logičnije ako klevećeš? E sad, Vučko zna, ako bude i kleveta, on tek onda ne može da radi ništa. Budžet će znatno da mu oslabi. Da. Tako da mislim da i to je jedan od razloga. I naravno, moguće, poenta ova, evo ga ovaj jadan čovjek u zatvoru, a vidi ove barabe i dalje na slobodi. I sad, kaže, po njihovoj priči, Vučićević izgleda kriv zato što je otišao u zatvor zbog istine. Informer i Pink su krivi jer su objavili video u kojem tajkunski mediji nazivaju predsjednika Srbije Vučića ludakom. To se odnosi na mene. Ja ga nisam nazvao ludakom, ja sam rekao, nemoj čoveče da kisneš, imaš kišobran, ne izgledaš ko ludak. Tačno. I ne znam šta je tu pogrešno. Mi navijamo za njega. Mare ga zove moj predsjednik. Znači, to nikad nisu Srki pustili. Ne, oni se ograđuju od Vučića. Da, da, da. Jer oni sad napadaju Šolaka da ima Rusa nekog u svom timu. Mm-hmm. Jel to znači da si znači informer je... Kaže, hoće Šolak da se bavi politikom, sinoć Brnabićka kaže. To je glavna stvar. Mi zapravo svi radimo u njegovom interesu. On samo zašto hoće se bavi politikom. Do sad se nije bavio politikom. A ruku dajem da bi to bolje izgledalo od njenog bavljenja politikom. E, znaš. To ne, nije ni za... Ona se ne bavi politikom, druže. Ona radi propagandu kao šef botova. Radim u marketingu. Trenutno je zaposlena kao šef botova, to je, i kaže sinoć, moje posao da ja govorim što oni ne govore istinito. Ne, tvoje posao da vodiš zemlju, da vodiš zemlju, da vidiš šta jedemo, šta trošimo, kako živimo, gde nam deca idu u školu, kakav nam je vazduh, da ne daš da nas prekopaju. To bi trebalo ti da radiš. Evo, ali... Mare, i oni traže podršku od tebe. Kolege, ako već niste stali iza Dragana Dž. I Vučićevića zbog ubeđenja i pravde za novinare koju zastupa moj Stepanoviću, mogli ste barem iz kolegijalnih razloga. Ej. Pa jedino smo ga ti i ja i podržali. Jesmo. Jedino ti i ja, jesmo ga molili da ne ide u zatvor. Molili smo ga ko Simo Spasić. Jesmo molili, jesmo pričali danima, nemoj Dragane, nemoj tragedija. I kad je izašao, jesmo čestitali, jesmo rekli ljubav je pobedila. Jesmo pohvalili gospođu što je prekinula tu seriju. Pomogla i nama, konačno. Najracionalniji potez. Pomogla i ovime u zatvoru na kraju krajeva, razumiješ? Znaš, malo da se to sredi. Ajde da vidimo ovaj tekst koji je Srki pročitao, pratio je i ovaj video, pa da vidimo. I sestrinskih tajkunskih medija zatvora. Niti ko priželjkuje, niti prizive njihovo zatvaranje. Uznemirila se ova urednička bratija jer više ne može da prodaje rog za sveću. Vrhunska novinarska dostignuća u vidu vulgarnih uvreda i kolopleta laži koje žele da prikažu kao kritiku vlasti ogoljene su i jasno na primjerima pokazane. Više se ne mogu zaodenuti nikakvom retorikom o slobodi medija, a ponajmanje kuknjavom o hapšenju i pritvaranju. U pitanju je zamena teze ili na srpskom prevara, dakle gledalaca, odnosno čitalaca. Taj pomenuti film na Pinku nije pozivao inače hapšenje, već je samo pokazao na licemerje onih koji su se radovali, dakle, činjenici da je Vučićić otišao u zatvor zbog uvrede, a koji svakoga dana, 24 sata dnevno, 7 dana u nedelji, izgovaraju najgore uvrede i najgore etikete i najgore omalovažavanje u odnosu na političke protivnike. I sad mi pozivamo na linč njih i pozivamo na njihov progon. Kako? Tako što prenosimo ono što oni pričaju. Pa smo mi psovali bilo kome majku u kameru ili su oni psovali predsjedniku države majku u TV, pravo u TV kameru. Gde to ima na svetu? Jesmo mi njima rekli da su ludaci ili su oni rekli predsjedniku države da je ludak? Zato što je to tako im došlo. I sad su oni žrtve. Čega su oni žrtve? Portal Nova kaže da je kritika vlasti u skladu sa svim profesionalnim i etičkim kodeksima baš ovakva. Samo da ovo nije pežurativno da je ludak. Ne bre, ima dijagnozu. On ima dijagnozu, čovjek sa dijagnozom. Neku dijagnozu. Idemo nas dvojica da pričamo Jeste, moram samo još jednu stvar da kažem, Srki, kad tu negde
bar ja sam jel tokom vikenda raščlanio ko kome pripada i ko je tu za pravdu, a ko su, što kaže Lauš, suradnja s okupatorom u Oficir s ružom. Onda se javila recimo jedna zanimljiva osoba, bivša ministarka Zorana Mihajlović, koja kaže ovako. Vučić je inače nešto nju prozvao u jednom od ovih posljednjih nastupa za narod. Nastupa na tabli, što kaže sinoć Olja Bećković. E li vi u ovih nastupa na tabli nešto možete da izvedete? Kaže služite se lažima jer polazite od sebe. To Mihajlovićka kaže Vučiću. Opa. Ne zamjeram ništa jer svako polazi od sebe. Znate, kad neko hoće da umanji nečiji rad, znanje i rezultate, onda se služi neistinama. Već 10 godina prave od mene na direktan ili indirektan način izdajnika, stranog plaćenika, iako su svi oni u mnogo boljim odnosima sa ambasadorima, a i složenijim nego što sam ja ikad pomislila, kaže Zorana Mihajlović, bivša ministarka u vladi, reagujući na izjavu predsjednika Aleksandra Vučića da ambasadori po kafanama ne odlučuju ko će u Srbiji biti ministar, pa ni Zorana Mihajlović. Tačno, to je rekao. I ja juče razmišljam, pa sad si se setila. Pa 10 godina si, dušo, bila car tu. Trpela je 10 godina. A da, hoće od nje da napravi izdajnika stranog plaća, da ne bi ona sad na našu stranu. Ja se bojim kad Nebojša Stefanović progovori. Evo, mene su maltretirali. Znate kako je mene. Njega jesu tovarili. Pa je, da, da, jesu. Zasluženo. Vidite kakve ožiljke imam ovdje po leđu. Što si slušao, druže, voleo si da prisluškuješ. Voliš da prisluškuješ, jel? Volim da čitam tuđa pisma. Čisto, ja bi, na primjer, eto, dao i tu jedan savjet nama kao građanima da ne padamo na ove forice, jer posle 10 godina, kao odjednom, ona sad više nije. E, sad bi ona malo da bude disident. Kod mene to ne prolazi, nadam se, ni kod većine građana. Možda bi ona u sljedećoj vladi opet da bude ministar. Ali za naš? Ha, dobro. Bravo. Ali ti ćeš sad da radiš. Ministarka, ali sad stvarno. Ja Zorana razumem, ti si bila mlada, politika, ovo sve. Tebe u stranku uvuko Dinkić. Jeste. A onda te uzeo Vučić. Jel tako? Tako je. To. E sad da vidimo, Burazeru. Prirodno je, dobila si ministarstvo, hoćeš da radiš. Jeste, hoćeš da uživaš, hoćeš da trošiš, a to košta. Kaže, videli, izvini, samo Krstića s ovim rančićem. Jao, sjajan. Kao da je krenuo na predavanje na Akademiju mladih lidera. Jeste, znači, da. Sjajan. I sad ništa, puj pike ne važi. On je čak upotrebio izraz, kaže, u ovom filmu u kom su oni bili. U ovom filmu. Znači, mislim, ono nije, nije urednak. Propagandni spot, nego je ono film. Molim da nam se upiše na IMDB kao stavka igrali u filmu. Pa meni to dođe uloga posle 100 godina. Burazeru, pa to taman ono da čačneš 2023. A moram da ti kažem još jednu dobru stvar. Na putu sam da saznam i ko je reditelj tog... Ono ima reditelja? Da. Da li me zezuš? Da. Na putu sam da saznam, povezujem neke stvari i jednog dana kad sloboda dođe, znaće se. Pa sumljaš i na nekog Scorsese-a, šta? Nemam još šta, ali vidi šans, pošto nema šanse tamo niko. Ne, mislim, ko je autor. Autor? Montažer, to. Ko je biro muziku. Kreativni, da. I te stvari. E sad, dakle, Brnabić... Neko ko se ne razume u to, sigurno. Jer ono, tehnički gledano je ono katastrofa. Tako je. Sporo i dosad. Kao što ću i kad sloboda dođe jednoga dana objaviti tačnu osobu koja je 25. decembra 2013. godine zabranila mentalno razgibavanje. Reću ime, prezime. Ti znaš da ja sve saznam. Sunce ti ovo, ko kod Poirota. Mnogo su me naljutili, druže. Ostajem i govorim sve što treba. Pa nema, Mare, ne mrdamo nigde, šta ti je čovjek. Nema bre zezanja. Evo šta se dalje dešava. Dakle, nakon što smo mi otišli malo da odmorimo negde subota popodne, ide spot o Mariniki Tepić. Znači, ova nedelja je za Mariniku. Sljedeća Marinika. Ovo je nova, znači, svake nedelje je Srki jedna epizoda. U kratkom spotu koji ima, naravno, muzičku podlogu, koji je Brnabić okačila... To je džabe s interneta. To je Brnabić okačila na svom Twitter nalogu. Postavljeni su kadrovi o TV izjava Marinike Tepić. Reč je o isečcima obraćanja Tepić koji su izvučeni iz konteksta. Vidjet ćemo sve, naravno, šta je bilo. Ali Brnabićka kaže ovako u tom spotu. I ovo od Marinike Tepić. Perjanice... Pazite sad ovo. Dajte i da vidite, pa ću da vam pričam ja. I ovo od Marinike Tepić, perjanice trećeg oka, korona u zagradi, nastala u planetarnim gibanjima, vakcine, da se izjasnimo na referendumu, migranti, PŠ već pripremila platne kartice, koke dilerke, aerozagađenje, odjednom otpalo lišće, šta ćete, borba za normalnu Srbiju, neprestana.
Mare, manje riva, manje riva, da, manje da, riva, manje riva. Ja ne znam šta je ovo, ja uopšte ne mogu da izvučem neki smisao iz ovoga. Kakav smisao iz njene rečenice, a tek iz tvitova. Ovo kao da je neke u crticama, pa kao dopuniću. Da li je nekome nešto jasno, a? Ništa. Ali Marinika, to je njen... kakve veze treće oko ima? Nemam pojma. Pa vidiš da ova žena... E, ajde da vidimo sad novi uredak koji pretpostavljam ide od danas na televiziji Pink i u svim drugim njihovim medijima. Danas Marinika podvučena tužnu muziku. Danas Marinika, pratit ćemo, uz dakle, Čajkovsko. Pratit ću ja da li Marinikin spot ide sad na Pinku redovno i sve ćemo vas obaveštavati. Nećete više gaziti ovde nikoga. Ajde da vidimo šta su za Mariniku smisli. Znači, ne možemo se u ovakvim novonastalim okolnostima igrati ičijom glavom. Jer ste vi imali dokaze godinama unazad o nekim procesima koji su tek sada zapravo postali izvršni. Evo kada je reč o koroni. Izuzetno važno da tema vakcinacije, kada je reč o COVID-u i tako dalje, jer verovatno neće biti poslednji te vrste, naročito u ovim planetarnim gibanjima, to mora da bude postavljeno kao javno pitanje. I zašto da ne, da se ljudi izjasni? Hvala, hvala, ako ste išta razumeli. Ja sam razumeo, ali nije za program, reći ću ti posle. Ali, ali vidim da premijerka onako dosta dobro izučava Twitter kao mrežu. Radi u tri smere. Ja se trenutno montiram. Mislim, bavim se montažu, imam na telefonu neki program. Vidiš što je dobro ovo, šefe. Gde je muzika podvučena ispod Marinikinog spota? Ovo je bilo da, a nije ona tužna. Tek u drugom delu, nije mi malo, opala mi je. Stavit ću ovu veseliju. Bolje je bre ono, mnogo je bolje ovo što je kod crke i kod mene vidi, u spotu. Jel mogla je još brže da stavi ova slova da baš ništa ne može da pročita? Naravno, da niko ništa ne može da pročita, jer je to njihova glavna fora, zbuniti ljude, da. Pustiti gomilu informacija i napraviti ljudima haos u glavi. Fali samo scena gde negde fotografija Marinike Tepić sa nekog eventa gde piše pogledajte, nije uklopila dobro boje. Bravo. Jer to je posljednje što ovaj... Fali. Jeste, i onda bi sve bilo tu. A čekaj, ništa od ono spuštanja tenzija i to? E, da, meni čini mi se da sad i ekipa i drugari iz Stranke slobode i pravde shvataju da eventualni pokušaj da se s njima nekako ipak razgovara ljudski ne radi, jer onog momenta kad nešto bilo šta vi kažete što se njima ne sviđa, ide spot. Kao onaj crtani iz našeg detinjstva, Sima Strahota, kad drži zamak, pa spuštaj most, spuštaj tenziju, diži tenziju. Mislim da je za dizanje tenzije. Ne, pa oni sami dižu tenziju. Ne daju nam da živimo, da radimo, ne daju nam da mi pričamo šta hoćemo, ne vredi. Ali jedan spot i ti se odmah pobuniš. Mar. Da. I, pa nije serijal spotova, sad kao reklame da krenu... kampanj. Ovo je bilo onako čisto... Da, ali verovatno s nekom željom da i mi, ako može, budemo relocirani, jer što smo dalje, to bolje. E, kad si ti Baksuz, neće se seliš. Neću. Znaš, na neko bolje mesto da ti... Nema šanse. Kao krpelj sam se vezao, druže, za Srbiju i ostajem. Ostajem. Ajmo malo da uključimo i ove dobre ljude. Eto, puno je bilo toga što je obeležilo prethodni vikend, pa da vidimo kako ste vi to sve doživeli. I još jednom, samo da kažem, da se ponovim, ako se nisam zahvalio svakome od vas pojedinačno, evo ovo je prilika da se zahvalim svakome imenom i prezimenom od vas ko se uključio u ovu priču i zaista ste svi bili divni i onako ono moje stanje od petka ste potpuno preokrenuli. Ajmo da vidimo šta kažete. Zna se ko je reditelj Željko Mitrović. Ne, mislim da ne, Željko bi ovo mnogo pompeznije da je hteo napravio sigurno. On uređuje samo svoje otvorena pisma. Bravo. Sad je bolje ovo sa spotovima nego sa otvorenim pismima. Tako je. Udri Mare i ne žali, kaže ti Milan. Hvala, kaže Mare, ja sam stao uz tebe svim srcem, nema bez dlaka da ti fali. Neće. A dobro, fali mu poneka, nemoj sad, ali... Ali to nije od politike. Jeste od politike, od nerviranja. Da, da, ovi moji su isto u Zemunu, onda se digla, dževa, čitava. Rekao, Marija, što ih ne zoveš da dođu ovde u prve pruge? Ne, rekao, ne. Kaže, Vladimir, pozdrav, vi treba da im budete zahvalni, sad ste najpopularniji zahvaljujući njima. Pa ova popularnost i nije da prija baš čoveku, znaš. Nije. Mi radimo neki posao, hvala i na tome, mislim, što su, pretpostavljam da će neki ljudi novi doći sada da nas gledaju. Znaš koliko sam ja dobio pratilaca novih na mrežama za ova tri dana, pa to je nevjerovatno. Evo, sinoć na nastupu, jedna ekipa
za jednu ženu nešto sam je zezao i kaže, e, pa ona ti je naprednjak. Ne znam, možda su se i šalili. Rekao, dobrodošli, vidi, svi ste dobrodošli. Mm-hmm. Malo kulturnog uzdizanja. Pa na kraju će i ovaj neki običan narod koji samo glasa za naprednjake, koji nisu kao ovi moji iz familije što su se s njima utalili, isto početi od njih da diže ruke. Pa videće svako ko je pristojan, normalan i ima 8 razreda škole, možda poveže šta se ovdje dešava. Pozdrav i ako nešto uopšte znači, puna podrška vama. Znači, kako da ne. Svaka podrška znači, svaka poruka znači. Ali nastavak. Evo, ja sam ta što je u 45. otišla u Norvešku i za godinu dana našla više poštovanja, pravde, ljubaznosti nego za 20 godina staža u prosveti tamo. Nijednom nisam ucenjena za posao. Naučila jezik na nekom srednjem nivou, ušla u školu na razgovor koji je bio više nego srdačan i dobila 100% fond za koji sam morala biti u stranci da bi ga dobila u svojoj zemlji koju obožavam. Mislim da ne treba dalje da pišem kako sve funkcioniše ovdje. Veliki pozdrav od Jelene. Jelena, nadamo se iskreno da ćemo jednog dana ovdje imati takvu državu da ćete vi koji želite da se vratite, moći da se vratite. Kažem ja Srki, ukoliko je vas dobro reagovalo na tu moju odluku da ću ostati ovdje i boriti se da nam bude bolje svima, kako su ljudi odmah rekli, aha, pa hoću ja da ostanem. A ja znam, pošto su mi raselili sve drugare ono od nas, šestorice koji smo odrasli zajedno, četvorica su već negde, a evo peti se sprema da ode. I onda više to ne mogu da gledam. I onda svi ti naši ljudi koji su otišli, kad im zrno malo daš nade zbog kog bi ostali ovdje, svi kažu, aha, ostajem. Pa naravno, svi pre vole da budu kod svoje kuće, ako u toj kući ima uopšte uslova za neki život. Ne može da se živi bez tog kupatila, neokrečeno je, grejanje curi, radijator šuška, znaš, samo struja što nas ne ubije, što kaže Nidža Simić. A ne može tako. I naravno da onda ljudi, naravno što ovi najpametniji, najmlađi, najlepši, potentniji u svakom smislu s rančićima ko krle, idu pognuti glava, odoše nam svi. Ja se nadam da neće, ja bi da se vrati i Šapić da proda vilu i da neka se vrati i on ovdje. Dođe ovdje. Lep je ovo grad, imamo, znaš, drugo... Lep je ovo grad, lepa je ovo zemlja, bre. I nećemo da damo da izmeste Sajam. Nećemo to, znači, to negde neće... moramo podvući crtu. Pa vidi, ako Sajam da ti izmeste, da bi, znači, opšte dobro da ti ukinu zarad zidanja privatnog naselja. Jer ja ne vidim šta ja da radim u stanovima tamo. Tako je. Kako ćemo ti ja da uđemo tamo. Da, u ruglo na vodi. Pa dobro, vidi, to je lepo kad ovako prođeš, pa kaže, vidi, fino je sređeno, ali to nema neki smisao za građane, tu nije nikakav centar, tu je naselje. Ma jok, nego oni hoće taj divan deo grada gdje se dve reke spajaju, da privatizuju, jer je to ideala da se skupo prodaju stanovi i uzima lova, sve. Kaže Ljiljana, ja bih na vašem mjestu ipak tužila Vučićevića za tvrdnju da ste predsjednika nazvali ludakom, pa neka mu žena plati još jednu kaznu da ga posle predstave sa pevanjem i plakanjem izvlače iz ćuze. Ne, kako da ga tužimo? Da vam kažem, da mi živimo u nekakvom sistemu, pa da kažeš, aj sad prijavi ove što ti prete policiji ili tužio. Ne, i to naravno nema veze s policijom ni sa ne, nego je prosto takav, ja sada tužakam, ma borim se ja svojim načinom kako znam i umem. Znaš kako, to sad kad je kod vređanja i to da tu... Ja živim od toga što vređam ljude, odnosno na sceni. Ja znam to, ja znam da ti upakujem uvredu da je smešna i da boli. I ne bih, to je za mene S400 sistem koji imam. Ali ovako nadjebavanje, to mogu do 101 i nazad, u razeru. I oni su, druže moje, zaboravili da razgibavanje ide svaki dan po 2 sata. Oni moraju da imaju i neku drugu agendu. Jeste. A ti i ja ne moramo. Pa jedva predsjednik da navuče po svim medijima da se pojavi koliko ti i ja svaki dan imamo. Jeste. Razumeš? Kaže Vučko na kraju, eto si to, otvorio se 4 prsta i kaže na kraju, predsjednik ne samo što je pokazao da je jedan od najvećih lidera koje je Srbija ikad imala, nego pokazuje da je dobar čovjek. E, to je najvažnije. Vidi, zato sam ja i miran, jer znam da će onda plati kaznu ako treba, rešit će problem. Znaš, neće onda dopusti da neko truli u zatvoru. Kaže... Ne razumem zašto ste vi tajkunski, šta su Mitrovićevi, Peconijevi i Vučićevi mediji? Sirotinski. Narodni. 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 To je narodni pokret za državu. To narod voli. Kako stojimo s tim pokretom? Je li to krenulo? Pa ne znam. Evo, predsjednik ide, gostuje. Vidjet ćemo sad u kampanije. Rekao je, opet će nam se tamo obratiti četvrtak, petak. Kaže, živim u Švedskoj i moram da... kažem da nikada više naši ljudi nisu pričali o povratku u Srbiju. Mislim da bi se mnogi vratili kad bi se promenilo razmišljanje ljudi na vlasti. Ovako, a puno našeg zdravog kapitala čeka na promene.
pozdrav, Dalibor, pozdrav, Dalibore, druže. Vladan kaže, juče vas je i velika novinarka Jovana Jeremić branila. Pozvala je Vučićevića da priča sat vremena, vi je zezate, da. Pa dobro. Ne zezamo je, to je naša draga koleginica jeste, čoveč. I ona kaže, nikad ništa, i mi o njoj nikad ništa, sve u redu. Kaže, drugari, vi govorite ono što mi koji nemamo tu mogućnost da kažemo javno. Hvala vam na tome, puna podrška i kad bude došlo vreme za to, staću u prve redove pored vas, kaže Vladica. Jeste, mi imamo tu privilegiju da mi možemo u javnom prostoru da kažemo ono što mislimo, a i da kažemo ovo što vi nama šaljete. Da se čujemo i vidimo i da pomognemo jedni drugima. Da, hvala Tanja za podršku iz Zemuna i poslala jednu dobru sliku kosovka devojka koja toči ovaj, vodu ovom ranjeniku, a on izgovara oblačić i kaže jebem ti Lidl će vam. Eto, vidiš. Nastrada čovjek. Mare, velika podrška iz Ravnice. Ni ja neću nigde da idem. Išla sam i radila napolje, sam se uvek vratila kući. Ne dam im ništa što je moje. Kako Bjela reče, zajebali su se, malo je Srbija i moja. Jeste, bravo. Jeste. To je citat iz Južnog vetra, prvi deo, iz tako filma. Je. Da. Zokivo Skopje kaže, podrška i ne sekirajte se. A bene, beri gajle, Zoki, kakva sekiracija u dribligu na veselje. Ajde kad se i Zoki dobri javio da i to kažemo, podrška i ne znam više nikoliko poruka. Iz Makedonije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine cele, Hrvatske, Slovenije. Da, da. Dakle, ni jedna od tih bivših SFR republika pa, danas država se nije bilo ljudi da se nisu javili. Mnogo vam hvala. Podrška momci za vas i nezavisne medije. Hvala Slavka. Pa vidi, bez medija u kojima možda čuješ onako sve što se desilo. Mm. Znaš, bez, na kraju krajeva dobro je da imaš, da uporediš čim. Jeste. Znaš, ti ako imaš samo ove medije, medij mleko, znaš, kao zašto je meni loše, onda shvatiš, aha, mnogima je... Vidi malo kad se to sabere. Nemaština, evo sad ta priča, malo sam ukačio juče Utisak nedelje, to plata, ovo, onu poređenju, da vidimo šta mi možemo za te pare da kupimo. Objasnili ekonomisti, ako niste gledali Utisak, gledajte ga danas obavezno, posle nas. Obavezno. Sjajno je bilo. Kaže Mića Ćulibrk, pa čekajte bre ljudi, pa gde je ovaj našo prvo tu platu? Da, 300, nije, ne, kao, da, kako nije. Si? Ajde, drugo što kaže, ne jedemo mi evre bre, ovde dinari su ovde, tačno, dinari. Šta možda kupiš za te dinare, da vidimo. A njegova je priča, ja tu evrima jer je ljudima lakše. Ček, što kažu, sinoć. I lepo reče Nikezić... Nije, nego kineska tabla ne prepoznaje dinara. Izgleda. Lepo reče Nikezić, čovek kaže, pa za 1000 dinara ste 2012. mogli kupiti... Bravo, sad je 2400, to što si mogli... Sad je to 2400, 140%, a vi razmislite da li su vam primanja veća 140%. I naravno da nigde oni, a naročito pisač po kineskoj tabli, nigde ne kaže koje su nam cene. Nekoliko puta smo ti ja rekli, druže, pa možemo da imamo i 5000 evra. Šta mi možemo s tih 5000 evra? Ako te mesec izađe 4900, znaš. A izračunao je on sam da je 120 evra skočila penzija za 10 godina. Meni je super taj moment gde smo mi u stvari i dalje najsiromašniji i da još sporije napredujemo. Šta reče juče čovek? Za ovih 10 godina naš rast je usporio, gde smo u vremenu svetske ekonomske krize jeste. I tih čuda bolje prolazili nego sada i više imali jeste. BDP. I kako reče Mića Ćulibrk, ako će nama bruto domaći proizvod ove godine biti 2,5%, kako će onda da bude toliko povećanje plate da bi to moglo da se stigne? Na koji način? Gledaj, ćemo mi... Onda gledaj stručnjak. Gledaj stručnjak. I Mare... naravno onda je rekao nadoknađujemo kreditima i tako dalje. 10.31 i NIR, samo da vidimo. Evo i sad ću, idemo. Hoćemo na reklame i hoćemo? Hoćemo. Dobro. I moram Srki ovo za kraj ovog dela još da kažem. Naravno da je u ovih dva dana bilo i mnogo duhovitih poruka i reakcija. Naši su ljudi takvi, naši gledalci pogotovo imaju duha. I neko mi je sad napisao, pa me podsjetio, kaže, i Marko Janketić ostaje. Psihijatar kod Kesića oduševljen podrškom i ovde ostaje. Podrška svima koji ostaju. I kad sam ja napisao, ostajem u Srbiji zauvek, jedan gledalac ispod napisao, e, usra se u život Marku Janketiću. Poruši mu kockice. Da, da. Sad i ti hoćeš da ostati. Naravno da će ostati naš kolega Marko Janketić. Naravno da mala hoće. Bara mnogo maraka. Mnogo maraka, ma moramo da ostanemo svi. E, evo samo za kraj. Kaže Aleksandar, kod Marića Šešelj
pljuje novoizabranog predsjednika Crne Gore, a pred izbore je navijao za njega. Rečnik koji koristi za pljuvanje naravno uobiče. Ja mislim da je to bila diverzija kad ti znaš da koga ja podržim, njega će svi da zamrze. Jeste. Ove, međutim, znaš... Čak ni njegov uticaj Milatoviću nije odmogao. Nije uspeo, da. Slušao sam Milatovića, rekao si. Čovjek pismeno, lepo, staloženo. Ja sam odgledao jedno, dva, tri njegova intervjua od kako je postao predsjednik. To je to za sad. Samo ako radi to što priča, sve će biti u redu. Čovjek je ono, wow. E, i vidim u Crnoj Gori, vidim se spuštaju tenzije. Imali smo svog čovjeka za vikend u Crnoj Gori, pa su nam se javljali, imamo i tamo pozdrave. Slušali su da smo ih ovdje podržali i tako dalje. I dobili smo pozdrave u kontra. Kogod radi pošteno i dobro za dobrobit svoje zemlje i na kraju krajeva okruženja, nama jest. Treba isto normalna uravnotežena Crna Gora, naravno. Tu smo dva oka u glavi da ti jedno ne štrči vamo. Naravno, znači... vidi, ja čak, druže moje, evo još ta rečenica pa idemo stvarno da udavimo ljudi iz režije, ja čak i mislim da je spoljna politika naše zemlje najbitnija u sprovođenju te politike prema regionu, to je najvažnije. I što ti kažeš, kako će nama bude dobro ako je Crna Gora loše, ili ako je Bosna loše, ili ako je Hrvatska loše, ili Makedonija, kako će nam biti? To su sve tu. Hrvatska i Slovenija više nisu loše. Oni su, nije super, znam da vam nije super, ali ne znate vi šta je muka. Šta su muke tantalove? Na zapadnom Balkanu. Ajmo na pauzu pa da se ispričamo s ljudima još ovo malo. Veliki pozdrav naravno za ekipu među nama, za našeg brata Đuru i celu ekipu koja je došla eto i od nas da uzme izjavu. Vidiš kako se kolege držimo se zajedno i stvarno je to bilo meni dirljivo i za vikend evo, kad sam gledao sve te emisije i Đura na našim televizijama. Đura nas je sad podsjetio da je sutra godišnjica ubistva Slavka Ćuruvija, tako? Jeste, a ja ću nas podsjetiti da je i on stradao tako što se danima o njemu pričalo kako priziva NATO bombe, kako je on protiv Srbije, kako je izdajnik i tako dalje i onda je jel ubijen sa leđa. Onda Srđane, neverovatno, Oliveru Ivanoviću isto su se pravili takvi spotovi i onda je ubijen s leđa. I onda Bradićka sinoć kaže, a šta ovaj naš spot, kakve to veze ima s Oliverom Ivanovićem? Totalno drugi žanr, ovo je komedija, ono je bila drama. Da, da, Bože me oprosti, kakve. Dakle. On je tamo nazivan izdajnika, mi smo samo prekoreni što predsjednika zapravo nismo nazvali ludakom, nismo. Ali ajde dobro. Ne, ne, neka sad... više puta to si istakao, ne, ne, jer je istina. Treba to da pogledaju, razumeš, istina je i da ovaj nije ćorkiran zbog slobode govora, nego zbog vređanja po Twitteru i poštovanja suda. Ja moram da proverim da li mi je stigla neka kazna, da li sam dobro uplatio parking. Ako nisam, to stigne. Ako ne platim, stigne ti od suda. Naravno. I sad ja mogu da se tu kurobecam i kažem, neću da platim, idem u zatvor. Ne, dobro. Ne, može, da. S tim što meni žena ne bi platila. I to nije, dakle, nikakva sloboda, nego nisi, druže, ispoštovao odluku suda. A zakon je takav kakav i svi moramo da ga poštujemo. A teo bi da budeš novinar. Bravo. E, pa ne može. Kaže, momci, sjajni ste, hvala što vodite ovako odličnu emisiju. Ostajemo u Srbiji, morat ćemo nešto da promenimo. To, Jelena. Naravno, naravno. Pa znate šta, nema vam druge. Srđane, saterani smo u ćošak i sad više nema druge. Sad smo najgarniji. Podrška do oslobođenja. Hvala, Sonja. Stiže podrška čak i iz Izraela, iz Niša. Naravno, hvala dijaspori, hvala. 4,5 miliona naših ljudi u dijaspori, a 6,5 u matici. Morat ćemo tu dijasporu malo da tamo režemo, a da nas više bude u matici. A vratit će se sami kad se ovdje promene okolnosti. Naravno, siguran moramo se da napravimo nešto da ljudi imaju gdje da se vrate. Izraelci se bune, ne znam da li si upratio juče, opet stotine hiljada Izraelaca je na ulici protiv pogubnih jeste odluka, kako oni kažu, koje pokušavaju da sprovedu tako je, izmene ovaj njihov, zakona. Tako je, ne daju se. Francuska, da ne pričamo, Francuska i dalje se ništa tu ne zaustavlja. Još minut možda do kraja, možda malo više. Podrška iz Kruševca, hvala. I ovoga jutra naravno je stiglo puno dobrih poruka, važnih za nas, da vidimo da ste tu. Kaže... Jel možete da pomenete, molim vas, štrajk dostavljača Volta koji traje danima zbog užasnih uslova rada, ugroženosti u saobraćaju i tako dalje? Možemo, naravno. Niko nas iz Volt kompanije nije primio na razgovor i ne žele, jednostavno, treba nam medijska podrška. Već su N1, Nova S i još neki objavili tu vest. RTS, naravno, neće. Pomenite, molim vas, samo da je štrajk u toku danima i da u četvrtak predstoji okupljanje ispred kancelarije Volta u bulevaru Vojvode Bojovića. Hvala vam puno, momci. Evo, brate mili ili sestro slatka, pomenu smo, nek vam je sa srećom. Vidi, to su opet neki ljudi koji rade ovde, jeste, idu onim biciklima,
loši su uslovi rada, ne znam šta je konkretno, ali mi smo tu da kažemo i da pomenemo. Vidiš kad kažu N1 i Nova S, sve smo pomenuli. Jesmo. A što to nije, ne znam, najobjektivnije dobiješ informacije? Pa ne, otkud ti znaš, pita Brnabićko, ona to vodi, ona to pazi. Jeste, njoću da pitam. Pozdrav iz Travnika, Anel. Hvala. Pa društvo, znate šta, vremena su takva, šta da radimo. I Srk i ja bi više volili da možemo samo da pričamo nešto što će vas malo zabaviti i olakšati vam život, ali takva su vremena. Međutim, nastavljamo mi ono svoje, bre, nema tu zaustavljanja. Mana, ta pijaca je otišla u Božju vražju mat. Da, sa svim tim istim. Da. Kaže... Srđane, evo. Nije ta gospođa sinoć u Ben Akibi član SNS-a, nego je to njen muž izvalio foru. A, dobro, pretpostavio sam da... To je moja prijateljica koja obožava te gleda i sluša kao ja, pa smo sinoć u širem društvu, svi zajedno uživali u grupnoj terapiji. Hvala, veliki pozdrav i podrška. Ja sam i rekao da pretpostavljam, ajde, dao sam mogućnost, pretpostavio sam da nije, da je bilo zezanje, kao što sam se ja zezao, znaju i oni, ali... dragi Marko i Srđane, volim vas kao braća da ste mi. Ako ikad bude potrebno, stajem u prvi red ispred vas da vam budem štit do pobjede i slobode. Kakav bre štit, bre, nema. Mi kad krenemo, čoveče, to je palaburazer. Ovo je ono, čuli smo da vam je potrebna pomoć. Ovo su vam sinovi. To. Nikakav problem. Ajde. I onda idemo svi zajedno i šetamo ulicama. Da. A naprednjaci se sklanjaju. Sklanjaju se. Zašto ne pročitate moju poruku, ali nikada? Evo, draga Svetlana, penzionerka sam i gledam vas svakoga dana, imate moju punu podršku. Ne dajte se, momci, ovim neljudima ili kako već da ih nazovem. Samo napred. Slušaj ovu podršku, kaže ti Stevo. Ja bi, Mare, za tebe s globnim busom blokirao most i bacio ključ u reku, pa ne ga pomere sa Brankovom. A, jel vidiš? I šta će meni familija pored ovakvih ljudi? Šta čoveče, ti blokiraš i familiju pored ovakvih? Ajde bre, ovo su moji rođaci. Samo hrabro, valjda će otići i ovi. Pa hoće, naravno da hoće. Pa svaka vlast prođe. Jest da nama sad to deluje da će ovaj da vlada 150 godina, ali sve prođe. Idi. Tako je, ja kad me ovaj virus mlatio, trećeg dana sam već počeo da očajavam, čoveč, hoću li ja da riknjavam sada, jel to, ovo nikad neće proći, prođe, i vidiš. Moram, ustaj, vozi dalje. I dalje se ja oporavljam, ali dobro, doleta sam ko Conan Varvarin. Tako je. Velika podrška, molim vas, budite oprezni jer oni su spremni na sve i svašta se od njih može očekivati. Pozdravi Švajcarske. Ma, bez da vam brige. Kažem ja jednu stvar ovako među nama i napisao sam to na mrežama, nema razloga ni za kakav strah od njih. Da. I da ovaj i to sam im napisao ovima iz Alo i Informera i ostalim nazadnjacima, da ovaj narod zna, kao što ja vrlo dobro znam, kakve ste sisice, ne bi vas se plašili ni na sekund. Drugo, vidi, oni ovakve poruke ni od botova ne mogu da dobiju. Ne, pa ko njih, rekao si malo pre, niko ih ne voli. Niko i oni koji glasaju za njih glasaju što moraju. Ne voli ih niko. I to kad promenimo... Mislim, Vučića vole ovi. Vidi, ovi njegove ne voli niko. Sad na ovim izborima očekujem da padnu Beograd, Novi Sad, Niš minimum. Znači, sve manje ispod toga je poraz. Sa ovom optimističnom Srkijevom izjavom ćemo, nažalost, i da završimo današnju epizodu, iako bismo mi, naravno, još pričali sa vama. Evo, ja bih u poruku. Nema šta, pravi smo i liri, ostajemo pa šta bude. Nismo se mi ovde doselili, mi smo ovde svoji na svome. Bravo, i ovo je još optimističnije. I ja se iskreno nadam ovome što si ti rekao, da sad ovi izbori koji dođu, da se bar u ovim većim gradovima oni sklone i da, eto, postoji nekakva nada. Vidjet ćemo i koji će izbori biti, a bit će ih, jer je atmosfera takva u društvu da, što Srki kaže, curi na sve strane i izbora će sigurno biti. Eto, to je to. Ovaj deo priče smo završili, ovu bitku smo dobili. Sutra nastavljamo dalje ono naše. Nadamo se da se više na ovo nećemo vraćati, a pratit ćemo, evo sad, ovo oko Marinike i oko svakog sljedećeg ko bude došao pod njihov nišan. Tako je, ništa. Sutra u nove radne pobjede. Hvala vam, divni ste. Optimistično je što smo, eto, toliko nas ima i na strani nekakvog normalnog života. Sutra u 9 nastavljamo. I hvala na podršci. Hvala na ovoj podršci koja je zaista bila impresivna. Ljubimo vas i vidimo se sutra. Ćao, narode. Pozdrav.